tuči ga. Kad se opere, vratiš ga nazad i zatvoriš. Sve slobodno, vrtave, Kiro će pokušam ubije. Kako se zove, brate, ono, kako je šap? Ne, alo, utite, ja sam ubio, Okej. Ako si sigurno da sada okej, bacite na žele i bacite na transport, jer te ne traviš. Evo ti, drži. Bacite na spod, ne traviš, ovo je ti jako. Neko je ubio sada. Ja ne pojma što treba da radim. Bane je ubio Girosa. Pa verujem, I sada- pa rekao je. Šta? Onda ban, Ne, dođi ban, on pokušava da ti proda poru. dođi ban se dobije. Osim Ja ako znam nisi te. ti. Nisam ja, kunem ti se. Ovdje bi trebalo da. Nije, otišli su negdje drugdje. Čekaj, budi sa mnom, nemoj da bežiš. Aj, dođi. Evo te. Gdje Bane? Može šapstige. Evo ga, nešto sam. Evo ga. Ajmo da ga Gdje zaključimo nazad. Bane? Nisam ja! Ukice sad tebe. Jesmo ga ubili impostora. Da, ali ja mislim da sad treba da rešavamo dalje zadatke, brate. Ja nemam pojma. Ajde se delivery da radimo. Braćo, Ovo je ček vaš sad, debil. koliko ima Ovo je impostora? vaš Još debil. uvijek jedan samo. Ukice, Molim. pratim se. Dobro. Ovo je vaše debil. Čekaj, ne znam da se snađe na ovoj mapi. A ne znam ni ja. Sviđa mi se što misliš da sam toliko pametan, buraz, Meni je nerealno da smislim cijelu priču. A gdje je Ukica, bole, nemoj marno. Gdje su mi? Evo ga. Kako da je izuštao.